Procurio snimak Miljaninog bekstva, Kulička pre diskvalifikacije napravila karambol, gađala učesnika kamenjem. Diskvalifikovana učesnica elite nije mogla da se smiri nakon emisije i izbacivanje. Miljana Kulić je danas diskvalifikovana iz realitija elita, samo 5 dana pred veliko superfinale. Veliki šef se oglasio i poslao pismo na adresu Bele kuće. Elito, ovim vas zvanično obaveštavamo da je Miljana Kulić diskvalifikovana i snosit će kaznu od 50.000 evra, glasilo je pismo velikog šefa. Danas je na društvenoj mreži Instagram procurio snimak njenog bekstva. Kulićeva je u ranim jutarnjim satima napustila imanje, a kako se vidi na snimku, Uroša Stanića je gađala kamenjem. Obezbeđenje ju je jurilo po imanju.